Nikola, čestitam. Ja sam u uvodu razgovora s Vladom rekao da su tvoji u prvom poluvremenu, kad je meč očekivano rešen, imali više želje, više energije, veću borbenost i stigli do gola. Jeste, danas smo bili odlični. Dogovorili smo se pre utakmice, znali smo sa kim igramo. Ekipa Tanasko Rajić je završila prvenstvo, odnosno polusezonu na trećoj poziciji sa 9 bodova više nego što smo mi osvojili. Tako da znali smo da igramo protiv kvalitetne ekipe. Međutim, ja sam verovao u svoje momke. Ja sam mojim momcima rekao pre utakmice da smo mi bolja ekipa, bolji tim od ekipe Tanasko Rajića i da ja verujem u njih i da je potrebno samo da i oni sami veruju u sebe i da utakmicu možemo da dobijemo ako verujemo u sebe, ako igramo timski i ako damo 100%. Momci su dali, ja bih rekao, i 110% svojih mogućnosti. Čestitam im na tome. Čestitam i ekipi Tanasko Rajića na veoma korektnoj igri. Jedna odlična fudbalska predstava i gledali smo dobar fudbal. Čestitam.